Promijenuo sve boje. Tak i ugledao žestoku akciju Bilala Brajlovića i Maje Marinković. Pa hteo da napusti emisiju. Šok. U jednom momentu u studiju. Dušice Jakovljević pušten je snimak iz hotela uživo, gde su Maja Marinković i Bilal Brajlović imali nikad žešću akciju. Majin otac Taki Marinković je ostao bez teksta, kada je ugledao ćerku u vreloj akciji sa Bilalom. Pa ga je Dušica smirivala. On je čak u jednom momentu hteo i da napusti emisiju, ali je odustao od toga. Takija je bilo veoma sramota, koliko smo mogli da vidimo, ali opet ih je podržao.